Ono što je najbitnije je da svi kao društvo treba da reagujemo, da se ne traži samo reakcija državnih organa, ali svakako ne bežimo ni mi od te odgovornosti i upravo smo dosta toga uradili u prethodnom periodu. Ministarstvo pravde je zajedno i sa pripremom zakona o sprečavanju nasilja u porodici pokrenulo jednu veliku kampanju Isključi nasilje, koja upravo ukazuje na to da je neophodno da se svaki vid nasilja prijavi, što ukazuje na individualnu odgovornost svakog pojedinca u društvu, a zajedno sa tim radili smo i na predlaganju sistemskog rešenja kako da se spreči nasilje i kako reagovati u slučaju da se nasilje pojavi. 1. juna počeo je da se primenjuje zakon o sprečavanju nasilja u porodici, koji je dao izuzetne efekte za nešto manje od 6 meseci primene. Pre svega, ono što je najveći izazov bio je primena hitnih mera koje predstavljaju novinu u pravnom sistemu Republike Srbije. Smatram da je zakon se opravdao u tom delu, s obzirom da je tokom ovih nešto više od 5 meseci razmatrano preko 17.000 slučajeva nasilja u porodici, da su sudovi odredili nešto više od 6.000 slučajeva hitne mere, što znači da je određeno da u roku od 30 dana se nasilniku zabrani prilazak žrtvi ili je udaljen iz stana, a pored toga preko 3.000 individualnih planova je izrađeno. To znači da su grupe za koordinaciju radile, da su održavale sastanke na 15-dnevnom nivou i da su utvrđivali šta svako od nadležnih organa treba da preduzme u konkretnom slučaju. Svakako ćemo nastaviti da pratimo primenu ovog zakona i u daljem periodu i Savet za borbu protiv nasilja u porodici u tome ima veliku ulogu, s obzirom da je on formiran u skladu sa odredbama zakona i počeo da radi.